Zapravo, kad smo snimali film, nisam očekivao toliko puno od tog filma. Mislim, kao studentski film, pa mislio sam da nije ništa specijalno. Ali zapravo, razdužilo se na nekoliko godina, ali vredilo je, moram da priznam, jer lep je rezultat i zaista sam srećan kako je ispalo, jer ne mogu da verujem da sam glumio u filmu, to je vrlo dobra stvar. Iskreno, tokom audicije, ne znam sad gde, to jest u Beogradu je bilo po meni najbolje, jer išli smo Beogradom, obilazili smo na razne mesta, jer ja ne idem u Beograd toliko često, pa zato. I da, bilo mi je isto, zbog moje mlađe sestre mi je isto bilo baš lepo, jer ona je gledala film i baš se oduševila zapravo, nije bilo dosadno. Vidio sam nekoliko drugara i drugarice kako su gledali. Došla je i moja učiteljica, ja mislim direktor škole da je došao. Ne znam iskreno, ali mislim da je došao.